Pa evo, slobodna zona kao i Tigar, stalno pričamo o nekim brojkama, beleži opet rast i ovoj godini COVID-a, kada isto nismo radili 30 dana i mi i komšije iz Tajersa, imamo rast dobiti pre svega, nekih, da kažem, 20% smo procenata u odnosu na 2019. godinu, što je dovoljan pokazatelj da slobodna zona radi na određenom nivou i iznad svojih kapaciteta, da kažem, svi radnici i svi zaposleni se trude da što bolje obave svoj posao i uspeli smo, eto, da nadoknadimo i taj neki minus iz prvog kvartala i zabeležimo izuzetno pozitivno poslovanje na kraju godine. Koliko, ajde da ih zovem članice ili ne znam kako, koliko posluje firmi u okviru slobodne zone, s tim što znam da vi, Vladan Vasić, nastavljate razgovore da tražite nove prostore? Tako je, trenutno posluje 70 firmi, od kojih su 22 pozitivne, radi se od 50 kompanije tu čisto trgovačkog karaktera, neki imaju zakup magacina i došlo je tu do neke fluktuacije, do promjena, nije svakoga isto pogodila ova situacija izazvana COVID-om, ali bitno je da u poslednjem kvartalu beležimo novo zainteresovano i novo došle, da kažem, firme koje opet vide u poslovanju u okviru slobodne zone neku svoju perspektivu i nadam se sa širenjem ne samo na druge opštine i gradove, nego i u okviru Pirota, da ćemo još bolje raditi i da možemo da očekujemo opet zajedno sa lokalnom samoupravom, državom i nekog većeg investitora koji će doći u krug slobodne zone. Koliko imate zaposlenih u zoni? 45 zaposlenih, to su ljudi koji praktično duže vremena rade i velike su stručnjaci u svojoj oblasti, imaju moju apsolutnu podršku i ja njihovu. Ajmo o nekim planovima zone u ovoj godini još. Pretpostavljam da ćete potpisivati nove ugovore, da hoćete da se širite, da tražite nove partnere u zoni. Pa naš najveći partner je Tigar Tires i pokušamo, pored redovnih usluga koje im pružamo, da pružimo i neke druge usluge, pre svega naše softversko rešenje u potpunosti zadovoljava njihove kriterijume i čak mislim da je najnaprednije rešenje ako gledamo slobodne zone i u Srbiji sigurno. Znači, to je neki zaključak svih da smo i tu neki primjer dobre prakse i da bi drugi trebali da se ugledaju na nas. Ono što je bitno da sa lokalnom samoupravom i sa državom perspektivno gledamo kako će ta zona da se razvija, ujedno slušajući i razvoj Mišlena i njihove neke perspektive. Tako da očekujem već u ovoj godini velike investicije u razvoj zone od strane države i lokalne samouprave, zajedno smo na tom zadatku. Nadam se da će do toga, do realizacije i doći, bar do početka realizacije intermodalnog terminala o kome stalno pričamo i širenja zone. Vi pravite okružno, da tako kažem, okružni karakter. Čuo sam, znam da i prema Dimitrovgradu se širite i još prema nekim opštinama. Mi smo se već proširili na Dimitrovgrad i Babušnicu i tu gledamo i sa tim lokalnim samoupravama opet uz posredovanje države da razvijemo zonu, to jest da dovedemo nove investitore i u te dve opštine, u ta dva grada. Nadam se, evo, stali smo prošle godine zbog COVID-a, da ćemo imati bolju situaciju u ovom periodu. Višak je novca, da kažem, novac je jeftin na tržištu, tako da očekujem da neka sredstva i dođu u ove krajeve gde ima izuzetna perspektiva, pre svega ako gledamo i slobodnu radnu snagu i one povlastice koje im pruža lokalna samouprava. Imate i onaj projekat kada je u pitanju železnica, mi imamo sad, eto, i koridor 10 je tu, imat ćemo dva aerodroma, tako da ima tu dosta mogućnosti za dalji razvoj. Pa stvaraju se uslovi da stvarno budemo u ovom delu Srbije onako jedna perspektiva budućeg razvoja, izuzetno pogodno tlo, čvorište gde se ukrštavaju putevi i to intermodalni saobraćaj treba dalje da se razvija.